Kreni, kreni. Ajde nađi drugo, ajde nađi drugo. Tamo ima li još? Ima li još jaja, ajde vidi. Donesam ako ima tamo još. To mi nije radi. Ajde, ajde. Ba, bravo! Da, biti super. E, super, ovo, i sad sam ga zalio. Nisam joj ni gledala, ali bio suho. Je bio suh, jes. Ostalo sam još sad dva. Koji? Neću, samo još dva ostalo. Sve si porazbio. Koji je? Ovo, to. Ja sam sala. Ono, oči, ovo ne da, ono. Ovo sam torbicu dobila, sad, neske brata.